pogledaš sjajno kako si provela ovu godinu, šta ti je ostalo najlepše od sećanja? Hvala, pa uglavnom leto mi je bilo onako upečatljivo, ja volim toplo, volim leto i dosta sam radila, znači sve one termine koji su bili prebačeni, nešto je ispalo novo, tako da radno sam provela leto, mada sam ugrabila na početku i na kraju jedan lep odmor, tako da sam bila van zemlje i bilo mi je lepo. Da li si isplatio taj rad, da li je bio dobar bakšiš? Oko tog bakšiša se baš diglio, baš se digla neka fama. Pa, znaš kako, verovatno da vam ja sad to ne objašnjavam, ali morate znati da taj bakšiš koji pevači dobijaju na svadbama zavisi kako se razdeljuje od dogovora samih izvođača, odnosno pevača i muzičara. Znači da taj bakšiš koji naravno se daje pevaču, ili tako, da li onom koji gostuje kao gost ili nekim kolegama koji zajedno sa nama rade, uzimaju pevači i to se stavlja u, naravno u jednu zajedničku kasu. Pevači koji gostuju imaju pravo da se dogovore da li će ući u podelu bakšiša ili ne. Ukoliko ne ulazite u podelu bakšiša, taj bakšiš, odnosno taj novac koji se dobije, on se deli na ravne časti između muzičara. Znači, a samo mogu da vam kažem da naše ekipe, recimo, za svadbe koje mi radimo i gde gostujemo, od 12 ljudi, to je najmanja moguća brojka koju broji orkestar sa radnim našim profesionalnim kolegama, koji su sjajni i fantastični, do 20 i preko 20 članova. A da li si nekada imala neku neprijatnu situaciju da se neko nije složio sa ovom razlogom? Ne, ja lično ne. Zato što se zna, ja kada dogovaram neki posao, zna se kada dolazim i kada odlazim. Eto, to je to. Evo sada ste rekli da neko, da se dogovara oko bakšiša, u zavisnosti od toga da li ga neko želi ili ne. Zašto neko ne bi želeo da bude u tom dogovoru za bakšiša? Zato što prosto ima svoju cenu. I ne želi da, znači sve što zaradite, vi dajete muzičarima koji su iza vas. Eto, mislim, da tu temu otprilike shvatite, ja znam da je to interesantno za medije i za štampu, naravno, ali da prosto kažemo ono što jeste i kako jeste. Mada mislim da su to moje kolege već vama to i objašnjavale i da znate o čemu se radi. Ne, zbilja ne. To vam kažem iskreno, jer prosto ja sam neko ko radi decenijama ovaj posao, nikada nisam sebi dozvolila, pa čak možda i kada sam bila možda malo umornija i tako dalje, da odreagujem nekako kako ne bi trebalo. Uvek su ljudi vrlo pristojni, vrlo, vrlo pristojni i kulturni. Neki vaše kolege su od bakiša kupili stanove. Šta ste vi kupili sebi? Pa ja sebi kupim uvek malo voće, povrće i to je to. Ali imate to mesto da ste planili možda neki privatni posao jednog dana, Pa ja mislim da je sad kasno razmišljati o tim danima. Ako vam to kažem, onda sam vam dala odgovor na to vaše pitanje. Koji je recept za uspešno? Ja već radim decenijama, tako da to pitanje je za mene ad acta. Vrlo stabilno živim. Vrlo sam stabilna u nekom svom, mislim, bavljanju ovim poslom, tako da nema problema. Naravno, ja pozdravljam svačiji uspeh i pozdravljam stvarno bilo kakvu delatnost u kojoj se upusti pevači, a da to nije, naravno, naša profesija. Kada nije kasno neki za estetske zahvate? Kada nije kasno? Zavisi od genetike. U vašem slučaju? Pa u mom slučaju, recimo, pa moglo bi da počne za jednu godinu dana, eto. Da, obzirom da ja stvarno imam dobru genetiku, zbilja. I da ništa nisam bockala i tako dalje. Može da se počne. Ja podržavam uvek sve što je u službi lepote, ali moram da kažem da ne volim, ako neko nije autentičan, ne volim da svi ličimo jedni na druge. To nije dobro. Morate da zadržite tu vašu mimiku, morate da zadržite taj pogled, da imate neke smejuljke koje su već, jel, normalne, tako da, eto, to je to. Šta biste radili nekako?
operacije? A sad, pojma nema šta bih radila, ali mislim u suštini sve što može da da jednu ženu osveži. Znate, vi ste svi mlađi od mene i ja moram da vam kažem da bitku sa godinama niko nikada nije dobio, niti će dobiti. Možete da radite bilo šta, možete da se operišete, ne znam ja kako, ali ono unutra se vidi na licu i to je nešto što mislim treba raditi jako, jako pažljivo, znači što se tiče intervencija i umereno, mera. A što mislite, koji uspeh, koji je Ja jako poštujem mlade pevače i podržavam mlade pevače veoma, jer mislim da i sjajno izgledaju, ima fenomenalnih pevača koji je fantastično pevač. I mislim da imaju i dobre pesme za ovo vreme. Možda ne kao što smo mi imali u suštini zbog tog vremena, ali oni imaju svoje vreme, ja ih podržavam, zašto da ne? Zašto da ne? Trajaće sigurno. Dakle imam da potrebno da pričaju da su uhapsili na aerodromu, da su imali kod tebe počeš neko su zapisila dera i tako dalje. Od korega su od nas, da li tako možda se vidiš u cenu? Tamo neka priča o koji mlađi pevača, koji su prejavili te par godina. Pa da vam kažem, sve je to, što bi se rekao, narodski urok službe, verovatno. Znate, ja ne mogu da komentarišem nečije postupke i nečije razmišljanja na koji način će on da gradi svoju karijeru. Znate, možda vi to kao mediji vidite malo distanciranije, bolje, ali obzirom da sam ja pevač iz druge generacije, ja samo mogu da kažem ono što ja znam. Ono što ne znam, ne mogu da kažem, da komentarišem. Stabilno je. Mirno more. Šalim se ovi. Pa ja sam ispunjena u smislu neke pozitivne ljubavne energije. Pametno. Sve morate sa merom raditi. Zamislite kad bi ja sad poludela. To ne bi bilo lepo, jel? Poludela u tom smislu te reči. Ja sam, trudim se da uvek budem stabilna, pa i u tom smislu ispunjena sam. Volim i voljena sam. Eto, to bi mogla da. S obzirom na to da vi lepo ispunjena samostalno, zahtevno biti partnerom? Pa, ja sam sve u životu stekla sama. Sama, potpuno svojim radom. I dalje kroz život idem potpuno sama, kako bih vam rekla. To sa partnerstvom, sa ljubavlju nema veze kod mene. Znači, ljubav se uzvraća ljubavlju, ja ne znam drugačije. A šta nikada ne biste oprostili u bezbolju? Još, svašta me pitate. Pa ne bih... Nepravdu. Znači, neki vid nepravde, neki vid odavanja nekih tajni. Samo to. Da li biste bili sa nekim mlađim muškarcem i kolika je ta neka razlika do koje biste išli? Možda i jeste. Ja. Je mlađa muškarac? Šta vi mene pitate, ja. Ne, nije. Da je ozbiljno govori sve, pa ozbiljno, nije. Ne, stvarno nije. Ja znam da bi vi sad voleli to. Ali to nije istina. Stvarno nije istina. I ovaj... Dobro, je stariji, bar djelo izgleda mlađe. Da li je stariji, da li izgleda mlađe? Da, stariji izgleda mlađe. Pa dosta. Ne. Jeste lepše? Nešto mlađe. A, pa naravno. To je normalno. To je normalno. Pa prijeju, svako slučaju, prije svako ženi. Ja mislim da svaka žena je lepa na svoj način. Ja nemam taj utisak sad da samo jedna je žena lepa ili par žena. Znači, prosto svaka žena je na svoj način lepa, treba da se neguje, treba da odiše pozitivom, da bude ljubazna, da voli sve to oko sebe. Eto, to je to. Da li vašem partneru koji puno ili je možda malo ljubomoran? Pa, ja nisam ljubomoran uopšte.
Kako? Ne znam. Ne znam zašto. Ljudi, preznali smo ženu. Ja sam se preznala, da. Od ove pitanja. I prošle godine, znači sam ja Malevicu dobro tvrde svrke, samo da znate. Jel tako? Da. Pa vi ste, jeste, tačno, vi ste bili tako. Nema veze. Ja smo se posađali oko Maramice, ali na kraju je moja bila. A jel partner, jel partner ljubomoran, što vi ste... Ne, ne. Zbilja, znate šta, kad dođete u moje godine, onda imate stabilnu vezu sa ljudima. Ako ste vi stabilni, onda pored sebe morate imati i stabilnog muškarca. Muškarca koji je već ostvaren, koji zna šta hoće. Šta znači? Pa nismo... Deck. Ajde. A nedavno ste pričali baš o fatalnim ljubavima. Šta je nešto najbuntovnije što ste radili zbog ljubavi? Znaš kako je toga bilo? Jao, strašno. Ne mogu da kažem ništa. Ko je najstrani patalan muškarac za vas? Šta? Ko je najstrani patalan muškarac za vas? Najstradi? Da, sa estrade. Ne znam. Neko ime? Ne znam, verovatno ih ima mnogo koji su zgodni, lepi i to, ali ja o imenima nikad ne govorim. Ne, ne. Da li mislite ne. Da skandali dobro prodaju nasupra? Pa to morate da pitate one koji žive od skandala. A šta mislite o njih? Pa ako žive, onda verovatno da da. Mislim, ja ne mogu da mislim ništa ni o kome. Mislim samo o sebi i trudim se da svoju karijeru gradim. Ali ako ljudi smatraju da je to dobro što rade, neka izvola. Ja ali htjela su neki pevačice da i vas da upute skandale. Na primjer, Darbova Mara nešto je bilo prokomentarisala kada je novinar pitao, Steki je osigurala noge. Nešto je bilo prokomentarista, pa to samo možete osigurati. Tako je nešto bilo. Pa dobro, pa lepo. Što? Jesu vam smetili te opaske ostaje? Ma ne, ja i ne verujem. Mislim da vam kažem, sve ono što ne čujem lično, samo da vam kažem. Sve ono što lično ne čujem, ja ne verujem. Znači, to što sad piše, ovo, ono, naravno, vi ćete uvek preneti najverodostojnije naše reči i trudit ćete se da napravite članak koji će da proda vaše novine i da vaš medij učini najgledanijim, jel, na portalima, ali u suštini ja kao čovek, sve što ne čujem, ne verujem.